Traže nam da odredimo procenat, iznos i osnovu u ovom zadatku. Pitaju nas 150 je 25% kog broja? Ne traže nam da ga rešimo, ali je previše primamljivo. Prvo što želimo da uradimo je da odgovorimo na ovo pitanje koje nam čak ni ne traže da rešimo. Ali prvo želim da odgovorimo na ovo pitanje. Zatim možemo da razmišljamo koliki su procenat, iznos i osnova, zato što su to samo neke reči, to su samo neke definicije. Važno je da možete da rešite zadatak kao što je ovaj. 150 je 25% kog broja? Ili drugi način da posmatramo ovo je da je 150 25% nekog broja. Hajde da x je jednako broju od koga je 150 25% u redu. X je broj od koga je 150 25%. To treba da izračunamo. 150 je 25% kog broja? Ovaj broj koji vidimo upravo ovde je x. To nam govori da ako počnemo sa x, iako treba da uzmemo 25% od x, možete da zamislite, to je isto što i da ga pomnožimo sa 25%, što je opet isto kao da pomnožimo, ako ga posmatrate kao decimalni broj, 0,25 sa x. Ova dva izraza su identična. Ako počnete sa ovim brojem, uzimate 25% od njega ili ga množite sa 0,25, što će biti jednako 150. 150 je 25% od ovog broja. Zatim izračunate x. Hajde da počnemo samo sa ovim ovde. Hajde da to zapišemo odvojeno kako biste razumeli šta radimo. 0,25 puta neki broj jednako je 150. Sada ima dva načina na koje ovo možemo da uradimo. Možemo da podelimo obe strane ove jednačine sa 0,25 ili ukoliko uviđate da 4/4 čine dolar, mogli biste da kažete hajde da pomnožim obe strane ove jednačine sa 4. Možete uraditi bilo šta od ova dva. Uradit ćemo prvo, pošto obično tako radimo, računske zadatke kao što je ovaj. Hajde da podelimo obe strane sa 0,25. I onda će izraz sa desne strane biti 150 podeljeno sa 0,25. Razlog zbog koga smo hteli ovako da uradimo je zato što je veoma dobro provežbati deljenje decimalnim brojem. Hajde da uradimo to. Želimo da izračunamo koliko je 150 podeljeno sa 0,25. Ovo smo već radili. Kad delite decimalnim brojem, ono što možete da uradite je da pretvorite broj u kojem delite u drugi broj. Možete da pretvorite ovo u ceo broj, u suštini pomeranjem decimalnog zareza za dva mesta udesno. Ali ako uradite to za broj koji je u imeniocu, to takođe morate da uradite i za brojilac. Ovo možete da posmatrate kao 150,00. Ako pomnožite 0,25 sa 100, pomerate decimalni zarez za dva mesta udesno. Onda biste to isto morali da uradite sa 150, tako da onda to postaje 15.000. Pomerate ga udesno. Tako naše mesto decimala postaje ovakvo. 150 podeljeno sa 0,25 je isto što i 15.000 podeljeno sa 25. Hajde samo da ga izračunamo veoma brzo. 25 se ne sadrži u 1, ne sadrži se u 15, sadrži se u 150. Koliko? 6 puta, je li tako? Ako se sadrži u 104 puta, onda se sadrži u 156 puta. 6 puta 0,25 je, ili u stvari ovo je sada 25, pomerili smo decimalni zarez. Ovaj decimalni zarez nalazi se sad upravo ovde. Dakle, 6 puta 25 je 150, oduzimate, nemate ostatak, spuštamo ovu nulu ovde. 25 se u 0 sadrži 0 puta, 0 puta 25 je 0, oduzimamo, nema ostatka. Spuštamo poslednju nulu, 25 se u 0 sadrži 0 puta, 0 puta 25 je 0, oduzimamo, nema ostatka. 150 podeljeno sa 0,25 jednako je 600. I možda biste mogli to da uradite i na pamet, zato što kada smo bili u ovom stadijumu jednačine, 0,25x jednako je 150, mogli ste samo da pomnožite obe strane jednačine sa 4. 4 puta 0,25 je isto što i 4 puta 1/4, što je jedno celo. I 4 puta 150 je 600. Tako da biste ga dobili na oba načina. I ovo sasvim ima smisla. Ako je 150 25% od nekog broja, to znači da 150 treba da bude 1/4 tog broja. Treba da bude dosta manji od tog broja, a jeste. 150 je 1/4 od broja 600. Hajde sada da odgovorimo na njihovo pravo pitanje. Odredite procenat.
To izgleda kao 25%, to je procenat, iznos i osnovu u ovom zadatku. Na osnovu onoga kako su ga nazvali, pretpostavljamo da je iznos kada uzmeš 25% od osnove, tako da kažu da iznos, prema mom shvatanju, znači da je iznos jednak proizvodu procenta i osnove. Znači, iznos je jednak proizvodu procenta i osnove. Hajde da napišem osnovu zelenom bojom. Osnova je broj od koga uzimate procenat, iznos je količina koju procenat predstavlja. Ovde već vidimo da je procenat 25%. To je procenat. Broj od koga uzimamo 25% ili osnova je x. Njegova vrednost je 600. Izračunali smo to. I iznos je 150. Ovo ovde je iznos. Iznos je 150. 150 je 25% od osnove, to jest od 600. Važno je kako ćete rešiti ovaj zadatak. Reči same po sebi, znate, to sve zapravo samo definicije.